И pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan. I ja vam zagledu, kao što vidite, danas igramo Build Battle. Nisam baš dugo snimio Build Battle, tako da mislim da bi sada već bilo vreme da snimimo. Tako da, hajde izaberemo neku dobru temu. Šta imam ovdje? Evo ga Pikachu, nisam nikada pokušao da izgradim Pikachua, tako da mislim da bi bilo baš zanimljivo da pokušamo da ga izgradimo sada. Znači, tema je Pikachu, moramo da uzemo sve žute blokove. Znači, ukutat ćemo ovako yellow i vidjet ćemo da li mogu ovako da uzem, bukvalno ću sve uzeti što mogu, čak ćemo uzeti i banner, pa možda nekako i posluži. Znači, pokušat ću ovako da počnem sa nogama, ne znam kako će ovo da ispadne, ali ja se nadam da će da bude dobro. Zaboravio sam za crnu boju, treba će nam i crna za njegove noge, to treba ovako nešto da izgleda. Malo je čudno zato što treba možda 4, tačnije 3 bloka, ali nema veze, ja mislim da će i ovako dobro da ispadne. Samo moram da požurim zato što nemam baš mnogo vremena, razmišljao sam kako bi mogao ovo da izgradim, ali mi baš ništa nije padalo na pamet, tako da sam odlučio, mislio sam prvo kao da napravim nešto u smislu pixel arta, ali evo, napravit ćemo nešto otprilike da izgleda ovako. Znači, ovo će više da izgleda kao neki miš, ja se nadam da ćemo da pogodimo i da bar malo liči na Pikachua, tako da, eto, valjda će ispasti dobro. Samo sekund, znači, evo, ovo neka mu bude donji deo tela, ovako nešto, i glavu moramo da odmaknemo malo više od nogu odavde negde. Može da počne glava, čini mi se da je ovo okej, tu naravno možemo sada da gradimo Pikachuovu glavu. E sad, morat ćemo ovako da stavimo, da bude malo šira, sad nemam pojma koliko je ovo blokova, valjda ćemo moći da stavimo oči, moći ćemo. Ne znam koliko će to dobro da izgleda, ali eto, bar ćemo da pokušamo. E sad možemo da stavimo ovako kao da glava bude kockasta, zato što sve ovo Minecraft, sve je kockasto, tako da gledat ćemo onako da se fokusiramo da izgleda kockasto. E sad, verovatno će neko uspjeti da izgradi bolje od mene, i to verovatno mnogo bolje od mene, ali nema veze, bar smo pokušali. Znači, samo moramo ovako gore da stavim još malo blokova iznad, ovako nešto. Ovo bi trebalo da izgleda tako, i hoću da stavim još, možda, evo, čekaj, ovo mi se baš ne sviđa, stavit ćemo ovako i onda ćemo da dodamo ovdje, koliko imamo minuta, 2,5 minuta, ok, čini mi se kao da ću da stignem, imam tako neki osjećaj kao da imamo dovoljno vremena da stignemo. Ovdje mi je nešto čudno, a nije, sve ok, sve je simetrično, ok. Sada nam treba malo crvene boje, zato što Pikachu ima ono kao na obrazima, ali sad ne znam da li će imati mjesta za to. Ovako, možemo da iskoristimo, ovo sam uvek zaboravio i sada sam se setio, znači možemo da iskoristimo glave, samo sekund, gde se to nalazi, ja sam totalno zaboravio. Gde se to nalazi, aha, taj, to je custom skulls, znači uzimamo boju, please, ok, učinilo mi se kao da mi je zabagovalo. Treba nam bela boja, odlično, i hoću da stavim ovdje, znači, ovo će da bude, ovo baš čudno izgleda, ljudi, ovo veoma čudno izgleda, ali nema veze. Hajmo ovako black, aha, već sam uzeo ovdje black wool, znači stavit ćemo ovdje. Ovo je malo creepy, ovo je čak i creepy, ali nema veze, nije toliko loše ako ćemo iskreno, nije baš toliko loše. Tako da stavit ćemo ovdje gore ovako, zato što nima kao neke uši, valjda mislim da tako od prilike izgleda. I možda da stavimo usta ovdje ovako, možda, nemam pojma kako ovo izgleda. Valjda je dobro ispalo, ljudi, nemam pojma. Sada ćemo da izgradimo oni kao rep u obliku munje, ovako nešto, i jel to to? Da li vam ovo liči na Pikachua? Možda, znači, ovo liči na Pikachua, iskreno, nije toliko loše. Na neki način mi se čak i sviđa kako je ovo ispalo. Ok, možda da mu stavimo ovako crveno na repu, nemam pojma da li nima crveno, ali mislim da sam video. Inače imam ovdje iza sebe Pikachua kod Silver Play Button, ne znam da li ste to primetili. Tako da sam pokušao da pogledam u njega, ali nekako baš nisam dobio ni jednu motivaciju da napravim tako nešto. Stavit ćemo dole grass kako bi ispalo mnogo bolje. Znači neka pod bude grass, možemo da uzemo bone meal, da ispadne kao da je ovaj Pikachu u nekoj šumi i da se možda bori sa nekim Pokemonom, tako da to otprilike izgleda ovako. Uzet ćemo oak wood, možda će se ljudima to više svidjeti ako bude bila dekoracija u pozadini, tako da stavit ćemo ovako tu par drva, valjda će ovo lepo da ispadne, nemam pojma, neće biti baš default Minecraft drvo, nego ćemo ovako kao samo da stavimo par blokova, samo da podsjeća da je to u nekoj šumi i valjda će se ljudima svidjeti. Imamo tipa 9 sekundi da završimo sa našim Pikachuom. I ljudi, mislim da je to to. Naš Pikachu je oficijalno gotov. Ne znam da li vam se sviđa, recite mi u komentarima da li vam se ovo moje se vidjelo. Nije toliko loše, iskreno. Baš mi se sviđa kako je ispalo, tako cute je. Ok, da vidimo šta ovdje imamo. Ovdje imamo jednog Pikachua i trenera Pokemona. Kako se zove? Ash? Čini mi se da se zove Ash. Stavit ćemo, ok, nije loše. Ovo nije Pikachu, ovo je pokušaj pixel arta, ali mu čak ni pixel art nije uspeo, tako da ćemo da ostavimo super poop. Idemo dalje, šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Ovo izgleda kao možda neki, možda gold match, nemam pojma, ali tako me nešto podsjeća. Ok, ovaj Pikachu je pixel art i
Čak mi ni ne podsjeća na Pikachu, tako da ćemo da ostavimo ovdje. Pup napisao I don't know, onako bukvalno kao šta se dešava. Okej. Okay. Ovaj Pikachu je lepo ispao. Ovo su kao neka drva, vjerovatno iz Pokemona, tako da stavit ćemo okej, okay. Sviđa mi se kako ovo izgleda. Ovdje čak i piše dole Pikachu i Pikachu koji nije Pikachu. Ovo nije Pikachu, ljudi, ovo nije završeni Pikachu. Ovo me podsjeća kao na neku stolicu kada odavde gledate. Ovdje imamo cute little Pikachua. Jao, pa da, zaboravio sam, aha, u stvari ja sam mu napravio uši, već sam htio da kažem, zaboravio sam za njegove uši. Ne znam, nekako, ne znam šta bi mogao ovdje da votujem. I ovdje imamo deck svog Pikachua, hajmo ljudi, hajmo svi amazing. Imamo ovdje par zelenih, ajmo legendary, idemo, let's go. Nemam pojma šta su votovali, ali nema veze, ovaj Pikachu je totalno nedovršen. Tako da sad ćemo da vidimo koji je sljedeći po redu Pikachu. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ovaj Pikachu, ovo je kao neki evolvovani Pikachu, ne, ovo je, ne znam, ajmo da stavimo, okej, pup, okej, pup, okej, evo, ostavio sam, okej, nije loše. Ovdje imamo, je li ovo kao Pokelopta ili nešto što ja ne znam da je u Pokemonu, nemam pojma, ali stavit ćemo. I uzeli smo, what the fuck, 10. mjesto, šta? Kako je ovo uspjelo da uzme prvo mjesto, ljudi? U posljednje vrijeme nisam igrao Build Battle samo zbog ovog, znači, bukvalno dobre građevine ljudi votuju sa lošim ocenama, tako da nemam pojma što se ovdje desilo, ali eto, recite mi u komentarima, možete vi možda da rejtujete moju građevinu. U posljednje vrijeme ljudi ne votuju realno i to me malo živcira, ako ćemo iskreno. Hajde vidimo šta imamo u drugom gameu da gradimo, znači imamo ovdje bananu, Ninja Turtles, nema ništa zanimljivo, Sandcastle, what the fuck, ne, ja ću staviti to, pa možemo da izgradimo neki dvorac u pustinji. Znači prvo što ćemo da počnemo jeste da stavimo sand dole, tačnije pesak, tako da ide ovdje, to je to. I možemo da iskoristimo sandstone, možda on je redstone, sad ćemo da vidimo, znači, hajde vidimo sand, možemo da uzemo ovako što više blokova u inventoriju, pa ćemo da vidimo šta možemo da izgradimo. Znači, nemam neku ideju šta bi tačno mogao da uradim, ali možemo da počnemo, naravno. Tako da, hajde mi da počnemo odavde. Da li da počnem sa belim ili crvenim? Nekako belo će previše da se, belo će previše da bude isto kao pod i neće se istaknuti. Mislim da je tako, da, znači belo se uopšte neće istaknuti i bukvalno će da izgleda tačno kao pod, ne znam da će se uopšte vidjeti da je to zamak, tako da možemo da počnemo ovako. Hajmo, znači neka prvi deo bude ovako, otprilike samo sekunda, stavimo negdje na sredini, evo ovdje može. Neću da pravim nešto preveliko, vat sad su dodali ovako, šta, dodali su da možete da gledate ostali igrače kako rade. To sad nije dobro, ovo mi se ne sviđa. Sad možete da gledate kako neko drugi radi i da prekopirate njegovu građevinu, što baš nije veoma cool, ali možda onako kada ne možete da se setite ničega, možda to jedino može tako da vam posluži, ali ja to neću da koristim zato što sam ja najbolji građevinar. Šalim se. Počet ćemo sada sa vratima, neka ovo budu vrata od ovog našeg zamka, evo ovako nešto. Da li ovo vama izgleda dobro? Ja se nadam da vam ovo izgleda dobro, jer meni izgleda super. Ovo izgleda okej. Planirao sam ovako nešto da izgleda. Čak sam uspeo da uradim i simetričnu građevinu, iako nisam brojao blokove, što je onako veoma, veoma cool. To mi se nikad ne desi. Možemo da dodamo ovako ovaj beli detalj sa strane, sa ovim stepenicama, da izgleda mnogo lepše. I sada možemo već da počnemo da gradimo ovako. Znači, neću da pravim previše visok dvorac, jer imam osjećaj kao da neću kasnije imati vremena da ga završim, tako da iskoristit ćemo ovako ovaj sandstone, red sandstone, malo onako čudno izgleda, nisam očekivao da će biti ovoliko. Samo ću uništiti ovako ovih par tu blokova koje sam stavio i stavit ću ovako ovdje blokove i onda će ovdje, ne mogu ovo da gledam, ovo je previše za mene. Ovdje će biti jedan ovako dupli, nema veze, valjda ljudi to neće da primijete, ako primijete onda je deck strip. Hajmo da uzemo slebove, znači trebaju nam sandstone slebovi, ovako nešto. I možemo da stavimo na svaki od ovih gore kako bi izgledalo lepše. Oh shit, ovo previše loše izgleda. Nema veze, stavit ćemo ovako. Znači, ići će ovdje na svakom ovaj sandstone. Nice. I, shit, nema veze, samo ćemo skloniti ovaj da bude isto kao tamo. Ovo nešto ovako izgleda, nije toliko loše, sviđa mi se kako je ispalo. I možemo da miksujemo sa cobblestone-om, samo sekund, koliko imamo vremena. Još minut i po. Oh shit, ovo je previše malo vremena, ljudi. Izgleda lepo, izgleda veoma cool, sviđa mi se kako je ovo ispalo. Znači, samo treba da stavimo ovako malo cobblestone-a okolo, ovako nešto. I mislim da bi to bilo otprilike to sa našom građevinom, samo ćemo da dodamo dekoraciju okolo.
Stavit ćemo ovdje ovako, samo sekund, fence, treba nam neki beli fence, to je to, ovako nešto, da stavimo ovdje taj fence da izgleda lepše, ovako nešto, nice, i možemo da stavimo ovdje vodu, jer mislim da bi voda bila veoma cool da izgleda u ovom zamku, znači stavit ćemo tu i treba mi water, daj mi brzo, ok, uspio sam da stavim vodu, nice, i bit će mi potrebno ovdje malo sugarcane-a. Samo sekund da stavimo slabove ovako, neki dark oak wood, to je to. Možemo kao da napravimo neki mali mostić na brzinu, valjda će stići. I izgleda kao da sam stigao, odlično. Samo ćemo staviti, to je to otprilike, sada ćemo samo da ukrasimo okolinu. Voda, možemo da stavimo ovako tu, ne ta voda. Ne mogu da kucam, ok, valjda će mi sada uspjeti ovo. Znači stavit ćemo ovdje malo vodu i dead buševe, da ih stavimo bukvalno po cijelom ovdje delu. Da li će mi ovo raditi i mislim sam uspio skoro, mogu sam staviti ovdje kao neke male, nisam stigao, htio sam da stavim kao neka mala uzvišenja. Ovdje imamo jedan zamak na kom piše, šta piše? Neke gluposti, nema veze, gledat ćemo zamak, pup, zato što sigurno ima neko bolje od njega. Ovaj zamak izgleda, sviđa mi se kako je ovo ispalo, dobra ideja, odlično, stavit ćemo ok. Nekako mi izgleda kao da je nedovršeno, kao da nešto fali tu, zato sam stavio ok. Ovo je veoma unikatna ideja, nisam vidio da je do sada neko nešto ovako uradio, tako da ćemo staviti ok ili good, sad se razmišljam, ostavit ćemo za sada ok. Ovaj zamak isto izgleda super, jako mi se sviđa kako je ovo ispalo, ali mi se više sviđa od prošlog, tako da ćemo ovdje staviti good, ovdje je dobro, sviđa mi se kako je ispalo. I onda ovdje imamo Dex Rocka sa svojim građevinom, da vidimo šta će ljudi da votaju ovdje. Sviđa mi se kako je ovo ispalo, iskreno mi, baš mi se sviđa kako je ispalo, ali ne znam šta bi ostali ljudi mogli da votaju. Ovo je, šta je ovo? Ovo mi se baš ne sviđa, tako da ćemo ostaviti ovu ocenu. I imamo ovdje, ja sam uzeo 4. mjesto, tako da dosta bolje nego u prošlom gameu, zadovoljno sam sa 4. mjestom. Tako da, eto, znači ovo mi se baš sviđa kako je ispalo, zaslužilo iskreno 1. mjesto, ima odličnu ideju i vjerojatno je bolje od većine građevina koje smo vidjeli do sada. Tako da, to je bilo to ljudi od ove epizode, ja se nadam da ste uživjeli, ako jeste, obavezno ostavite like za još build battle klipova. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi i pozdrav!